Dragi drugarici. Dobro, Osmane, hoćeš li prekinuti da šuškaš tim kesama pa da počnemo emisiju? Izvini. Hello, dragi drugarići. A to smeće? Koje smeće? Ja ne vidim nikako smeće, Borka. Kako smeće? Možda se tebi smeće priviđa? Ne, uopšte ne vidim nikako smeće. Uopšte, Borka, ma, Osman... ne priviđa ti se nikako. Ma... Borka, smiri. Ovo smeće, Osmane! Pa, Borka, to nije smeće, Borka. Pa to je kese, razumeš? Jedna, dve, tri. Dve, tri obične kese. Dobro, i šta, ti ćeš tako da ih držiš sad sve vreme u emisiji u rukama? Ne pade mi na pamet. Pa, Osmane, stvarno! Pa dobro, ne znam šta ću sa njima. Eto. Ali zna gospođa Š. Dakle, ako vam kese i kesice prave haos, sve što treba da uradite je da ih lepo spakujete. A evo i kako. Dakle, uzmete jednu kutiju i napravite na njoj ovako jedan otvor. Zatim uzmete prvu kesu, istanjite je i stavite je unutra. Uzmete drugu kesu, istanjite je i provučete kroz ručkice. I onda, dakle, samo jednim potezom, ovako, hopla! Jednim potezom izvucite kesicu i u nju zapakujte, recimo, slasne girice koje ste sami ispržili za svog komšiju. Ga? Ovako. Borka, zašto gospođa Š priprema ručak za gospodina Đ? To je neka tajna. Sad ću ja to da raskrinkam. Aman, Osmane, skini tu kesu i ne dosađuj ljudima. Nisam ja dosadan, Borka. Ja sam više nekako zbunjen. Zašto gospođa Š ima da sprema ručak za gospodina Đ? Zašto? Ajde. Misliš? Ma nemoguće. Ja mislim da je tu ljubav na pomolu. Ja, gospođuša, gospođuša, pa niste li vi toliko šašavi baš? Ja znam da bi ti sad najradije gvirno kroz njihove prozore, da, ali mi moramo da krenemo u Rusiju. Ali Borka... Ništa me ne borkaj. Tri, dva... Dobro. Jedan i idemo. Ogromna i moćna ta slavna Rusija od uvek je bila tema mnogih diskusija. Dok izlazi ona na 12 mora, da je najveća, nema prigovora. Sibirske su zime poznate u svetu, bolje da se one prođu brzo me letu. A jezero Bajkal na svetu najdublje može da se gleda dok se troše rublje. Krasna je ploša
naći grad od leda tamo, što po polu severnome pluta tamo vamo. Kada Rus pačuška kaže hršo, naraga ja majan, dobro znači to. Draga moja Borka, baš mi je drago za ovu Rusiju. Baš volim što smo bili u Rusiji. Nego, nešto razmišljam, pa sad već nismo bili u Rusiji. Jesmo, bili smo. Pa zašto smo onda opet išli u Rusiju kad postoji toliko zemalja koje jedva čekaju da ih posetimo? E, baš mi je drago da si to pitao. Išli smo u Rusiju da bismo ispunili želju našoj drugarici Maši Kostov, koja nam je poslala sledeći mail. Draga plava ptico, ja se zovem Maša i imam 9 godina. Obožavam da gledam plavu pticu. To mi je omiljena dečija emisija. Omiljeni deo su mi trikovi. Imam 2 pitanja za plavu pticu. Da li biste mogli da mi kažete kako vam polazi za rukom da pravite tako dobru emisiju? I da li možete da u nekoj od epizoda plave ptice pričate o Rusiji? Pozdravljam cijelu ekipu plave ptice. U tom slučaju, više mi je nego drago što smo joj ispunili želju. Let, let za tebe, Mašo. A sada, voleo bih da pročitam jednu poruku sa Facebooka. Zdravo, plava ptico, ja se zovem Milja, imam 10 godina i posebno volim vašu emisiju. Želela bih da jednu celu emisiju posvetite eksperimentima. Let, let, Milja. Draga Milja, emisiju celu u eksperimentima imat ćemo na kraju sezone i nadam se da ćeš uživati. Dobro, šta sam sada loše rekao, pa sam ispao rogonja? Nisi, Okile, sve si rekao kako treba, nego sam ja žela da najavim našeg gosta, jednog rogonju iz Beogradskog zoološkog vrta, gospodina Jelena. To je evropski autotoni naš riđi ili ritski jelen. Mi imamo ovde jednu porodicu, tako reći familiju. Glava porodice je Marinko, naš mužjak. On je baš jako lepo razvijen. Ova ženkica ovde malo je sad ona povučena zbog toga pošto ona je, odnosno malo je plašljiva, inače je dosta pitoma, ali sada je gravidna i pitanje su nekoliko dana da će se poroditi, tako da mi njih isto tako svaki dan njima ugađamo sa svežom travom, sa svežim listovima, granama, izdancima, da bi što lakše prebrodili ove letnje žege i vrućine. Ajde, dođi, lepoto, dođi. Karakteristika za evropske jelene da polni dimorfizam je jasno izražen, znači jasno možemo da razlikujemo mužjaka od ženke. Kao što vidite, kod mužjaka ima nosi krunu, tako reći, znači ima rogovlje koje je izuzetno lijepo razvijen, a ženke su bez rogovlja. Tu još moramo da znamo da oni žive u krdu, odnosno u čoporu. I svake jeseni, znači oko septembra, postoji takozvana čuvena rika jelena i onda se mužjaci tuku za ženke, odnosno svaki mužjak ima svoj harem. To se sačinjava 5 do 7, 8, čak i do 10 ženki i to mužjaci ljubomorno čuvaju od mlađih mužjaka, ali borba, odnosno snaga, ta rika jelena, to odlučuje borba ko će da naslijedi harem, da li će alfa mužjak ili ako je već došlo do starosti, do neke bolesti i tako da, i ako se pojavi i mlađi, jači mužjak, naravno da on pobedi i on će da bude vlasnik harema. Ako
Ako želite da vidite još zanimljivih životinja, posjetite Beogradski zoološki vrt. A ako želite da saznate nešto o mažoretkinjama, tu su danas sa nama Irina i Bogdanka, mažoretkinje Pančeva, koje će nam otkriti nešto o tome. Dobar dan i dobro nam došle. Bolje vas našli. E, mene odmah zanima šta su to mažoretkinje. Mažoretkinje su devojčice i devojke koje se bave zapravo mažoret sportom, što uključuje ples, gimnastiku, balet, baratanje sa rekvizitom. Pazi sad, ako se plivač bavi plivanjem, ako pevač peva, ako se bokser bavi boksom, šta rade mažoretkinje? Da nije to možda neki mažoretluk? Pa ako nas ljudi prepoznaju po tim nazivom, onda je to prihvatljivo, ali inače pravilno se kaže mažoret. A da li je, znači vi sad nekako prilike objasnila, da li je to ples ili sport? Mi smo zapravo sve i svašta, i umetnost i ples. Sportski deo, idemo na takmičenja, evropska, svetska, razna open takmičenja i zato imamo tu kategoriju sportsku, modernu i imamo naravno klasičnu mažoret varijantu koja obuhvata te neke festivale poput Mimoze, poput kad idemo sa orkestrima, tako revijalno. Meni kada mažoretkinje padnu na pamet, ja odmah pomislim na kostime i na sve to. Pa ajde malo, recite nam nešto o tom. Pa postoje različiti kostimi, u zavisnosti kakva je manifestacija u pitanju. Klasični kostimi koje koristimo kad idemo na neke defile i uz orkestar kada igramo, onda takmičarski kostimi, ovo je jedan od takmičarskih kostima. Takođe kostimi kada radimo sa pomponima. Možemo li da te zamolimo da nam pokažeš nešto sa pomponima? A šta još ima od rekvizite? Ovaj štap je predvodnički štap i zove se mace štap. Znači predvodnica koja je prva zapravo ga koristi da bi dala tak, da dala znake. Pomeri se levo, desno, to se sad naravno navežba. Pa ne znam, ovaj ide ovamo, ovaj ide onamo, pa kad se digne ovako, digne onako. Imamo zastavu, evo Osmane, možeš ti da pokažeš. I imamo pompone i ovaj, evo Bogdanka što ima klasičan štap koji najčešće koristimo. Ako bih ja recimo želeo da postanem mažoretkinja, da li bih mogao ili je to samo za dame predodređeno? Pa ne bih mogao da postaneš mažoretkinja, ali mažoret plesač da. I naravno postoje muškarci koji se bave mažoret plesom. Najčešće rade twirling i ti si dobrodošao kod nas. Hvala. E, dobro, a vi ste rekli da nastupate na mnogim takmičenjima. Ajde, pohvalite nam se nekim od nagrada koje ste dobili. Evo, recimo, naša najdraža nagrada je bila na prvom svetskom prvenstvu u Poreču, gde smo baš u ovoj kategoriji pompona osvojili 9. mesto. Držimo vam palčeve. Hvala vam na gostovanju. Kasnije ćemo da vidimo vaše mlađe koleginice, tako da će nam verovatno biti mnogo, mnogo jasnije. Da, a mi sada idemo da vidimo gde je to otplovio kapetan Oki sa svojim gusarkama Beki i Borki. U potrazi za znanjem, jedan gusarski brod našao se na sred okeana. Njegovu posadu čini kapetan Oki, gusarka Beki i gusarka Borki. Oni će otkriti put, jedino ako odgonetnu pojam koji će im zadati magična mapa znanja. Kafa! U toplijim krajevima ljudi brali limun, uočili su biljku kafe. Ne baš, draga moja Borki. Limun raste u mediteranskoj klimi, a biljka kafe najpre rasla u Etiopiji. Jedan pastir je primetio da se njegove koze razigranije ponašaju kad pojedu par bobica kafe. I sam je uzeo da proba te bobice kafe i primetio da tako isto to deluje na ljude. Možda su ljudi u svetu pili kafu sa limunom? Ne. Stotinama godina se za kafu znalo samo u Etiopiji. U početku su ljudi jeli kafu tako što su je mleli, mešali sa mašću i pravili energetske bombice. Svet je saznao za kafu preko
Preko limuna. Pa tako je, bravo. U muslimanskom svetu, drage moje, kafa je bila zabranjena da se izvozi. Ali nekim nelegalnim putevima kafa je stigla do Venecije i zahvaljujući prodavcima limunade, koji su pored limunade prodavali i kafu, kafa je zavladala svetom. Da vidimo dalje. Pusti mene. Postoje vrste kafe različitih boja. Ne, postoji 4 vrste kafe. I to su turska, instant, filter i espresso. Da, i sve imaju istu boju. Znam, cvet i plod kafe su bili vrlo različitih boja, pa su slikari bili nadahnuti da slikaju tu čudnu biljku kafe. Ne baš. Biljka kafe je zimzeleni grm. Cvet joj je bele boje, ima crveni plod, nalik trešnji, pa se svrstava u voće, verovali ili ne, dok mi samo koristimo seme. Seme kafe menja boju. Tako je! Kada se kafa ubere, njeno zrno je zelene boje. Sušenje postaje žućkasto i kasnije kada se isprži, postane brown. Ispušta na hiljade aroma i od ulja zrno se cakli, odnosno sjaji. Da vidimo dalje. Možda su ljudi pili kafu kad god im nešto fali ili kada su bili bolesni. U staro vreme, u Jemenu i Arabiji, kafa se smatrala čudotvornim napitkom i pila se samo na preporuku lekara. Možda su ljudi pili toliko kafe da im je narušavala zdravlje. Ne baš. Jedno vreme se smatralo da kafa nije dobra za žene i da od kafe žena ne može da dobije decu. Da bi razuverio ljude, Johann Sebastian Bach je napisao kantatu posvećenu kafi. Možda postoji štetna doza kafe. Tako je, bravo! Kažu da je doza od 100 šoljica kafe na dan smrtonosna i da je Balzak na dan kada je pisao pio čak i do 50 šoljica kafe. Tako je! 3 put let za našu posadu! Let, let, let! A sada 50 biliona kafenih zrna na jugo-istok. I tako je gusarski brod nastavio da plovi u novi lov na znanje. Borka, jel piješ ono što mislim da piješ? Pijem kafu, da. Koja je vrsta kafe u pitanju? Ne znam, obična crna. Čekaj, a zrno, koje je zrno u pitanju? Pa mislim da... Iz koje zemlje? Ja mislim da je iz Brazila. Čekaj, da, a kako je kuvana? Kako si skuvala? Pa ne znam, da li možda me pustiš da na miru popijem kafu? A pa ne može tako, Borka, čula si kapetana Okija. Ne možeš tek tako da piješ kafu bez ikakvog predznanja, stvarno. Kad smo već kod toga, međutim, u svemiru je nemoguće podrigivati. Ja nisam u svemiru. Ja sam kod gospođe Š. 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 Borka. Šta će gospodin Dž kod gospođe Š? Ma oni nešto kriju. Gdje mi kesa? Sad ću to da otkrijem. Ma Osmane, pusti ljude na miru. Evo ti kafica da se smiriš. Nisam ja Borka uznemiren, razumeš? Ja sam Borka više zbunjen. Ma šta ima gospodin Dž da posećuje gospođu Š? Man, misli. Ma nemoguće. A, gospodine Dž, pa niste li vi tako šašavi? Dok si tako blagonaklon prema našem gospodinu Dž,
Hajde da vidimo naše mažoretkinje iz Pančeva. E, mene zanima zašto ste se odlučile da budete mažoretkinje? Zašto ste se odlučile? Pa ja sam videla mažoretkinje na mnogim karnevalima i manifestacijama raznim. I onda sam tela i ja da budem tako, da igram u tim kostimima i sa štapom. Da je... Pa zato što mi se svidjelo kako su vrteli sa štapovima i kako su igrali sa pomponima, pa sam tela i ja da probam. Mnogo vam hvala što ste nam bili gosti. I sad ću da vas zamolim da nam pomognete da se teleportujemo u laboratoriju. Može? 3, 4, sad! E, baš nam je bila vesela današnja emisija. Prosto mi dođe da zapevam. Pa zapevaj, draga Borčice. Pa ne, ne mogu bez muzike. Dobro, draga Borčice, onda danas pravimo specijalni eksperiment. Napravit ćemo muzičku pratnju našoj dragoj Borčici. Napravit ćemo gitaru da vidimo šta nam je sve to potrebno. Sve nam je tu. Kutija od cipela. Na sredini poklopca napravite jednu rupu. Poklopac nazad. Takođe, na ovoj strani napravite jedan krstić i savijete listove ovog krstića ka unutra. I sada stavljate gumice od najveće ka, od najveće ka najmanjoj. Tako. Zvali. Odlično. Tako. To ovako izgleda. Sada olovke provučete i stavite ih na jedan kraj, jednu, i na drugi kraj, drugu. I držka gitare, borka, stavimo u ovu rupu koju si već napravio. Tako je. Naravno, roditelji moraju da budu prisutni kada se koriste makaze i kada se secka nešto, da se ne bi povredili. I gitara je, kao što vidiš, kao što vidite, gotova. Dakle, možeš da počneš. Ne misliš valjda ozbiljno? Pa, jesi rekla Borka da bi zapevala? Pa dobro, ja sam to rekla više onako, mislim. Borka, gitara je gotova, drugarići čekaju, ja čekam, svi čekamo, dakle, možeš da počneš. Dragi drugarići, umreću od blama, adrese svi znate, pa pišite vi nama. I na mail i na Facebook baci pet, do sledeće subote, let, let, let.